Aj, pozdrav svima na YouTube, još jednom dobrodošli na ovu adresu. Bilo da ste tu slučajno ili namerno, želim da pozdravim sve i želim s vama da podelim par reči o tome na koji način i kako funkcioniše indoktrinacija u sekti Jehovini svedoci i kako se tamo u stvari ljudi obučavaju da se pridržavaju doktrina koje su oni izmislili i koje se uopšte ne temelje na Svetom pismu. Kada vas Jehovini svedoci vrbuju u njihovu organizaciju, u njihovu sektu, oni koriste metodu prozelitiranja, to jest propovedanja, odnosno oni hodaju od kuće do kuće, izlaze na ulice sa svojim časopisima i traktatima i pokušavaju ljude da pridobiju da se priključe organizaciji Kula stražara. Dakle, to je jedan jedini razlog zašto su ti ljudi na vašim vratima i zašto ti ljudi hodaju po ulici sa časopisima. U ovo sad doba ovog koronavirusa se to ne radi, jer postoji verovatnoća i mogućnost da zbog takvog ponašanja mogu biti strogo kažnjeni i mogu da snose velike posledice, tako da su u ovo zadnje vreme jednostavno ignorisali svoju vlastitu doktrinu, a to je da je propovedanje od kuće do kuće najsvetija moguća stvar koja postoji za jednog hrišćanina, dakle da je svaki hrišćanin pod najcrnjim uslovima, bilo da je sloboda ili da je zabrana, svaki hrišćanin je dužan po Božijem naređenju ići od kuće do kuće i ljudima propovedati vest o organizaciji. Sad su to ukinuli zbog mogućih posledica i snalaze se preko online konekcije, dakle preko interneta, koristeći aplikaciju Zoom, i na taj način se međusobno kobojagi sastaju i koriste neke alternativne metode kao što je pisanje pisama i ne znam ti šta ja znam, telefoniranje. Dakle, zivkaju ljude tako na mule, na blef, smaraju i šalju po kojekakvim staračkim domovima i po nekim tako ustanovama šalju nekakva pisma. Dakle, samim tim se vidi koliko je velika licemernost unutar ove sekte i koliko su njihove verske vođe spremne da pogaze sopstvenu nauku koju proturaju već decenijama i ljude opterećuju s time da moraju učestvovati u tom šetanju od kuće do kuće, da moraju da pobede svoje strahove, da moraju da kucaju na vrata, jer to je sveta Božja zapovest i bez toga ne ide. I mnogi su ljudi zbog takvog ponašanja završili u zatvorima, bivali kažnjavani, sankcionisani, a mnogi su ostali bez glave u bukvalnom smislu te reči, jer su se jer su slušali svoje verske vođe čak i u najtežim vremenima, recimo za vreme Drugog svjetskog rata, za vreme nacističke Nemačke su ih terali također da moraju da propovedaju, što ja znam, i onda su ljudi završavali u logorima i bivali pogubljeni i tako dalje. U nekim totalitarnim režimima, kao što je bio DDR, dakle istočno-nemački režim, na primer tipa Severna Koreja, tipa
staljinizam i tako dalje, oni su i tu morali da se dokazuju i pokazuju, da idu, da proturavaju i krijumčare preko granice koje kakve pamflete i traktate, i o tome svedoče njihova brojna pisanja u njihovim časopisima i godišnjacima, gde se opisuju takve situacije. Dakle, kada su ljudi se izlagali hapšenju i maltretiranju, batinanju i tako dalje, i onda su oni to okarakteristicali kao dokazivanje kako su oni verni Bogu i šta ti ja znam. Međutim, sada oni na svojim broadcastinzima i u svojim video emisijama na njihovom web sajtu svoje članove hrabre da slušaju vlasti. Dakle, imamo ceo jedan idiotski govor, gde je jedan od tih njihovih prevaranata, koji sebe naziva članom nekakvog vodećeg tela, koji je zauzeo mesto Boga na zemlji, dakle, i koji s njima manipuliše. On je u tom broadcastingu više puta spominjao i spominje se i dalje da trebaju da slušaju vlasti, da drže socijalnu distancu, jer na ulici hara virus sa krvavim zubima, koji će da ih ne znam šta uradi. Tako da je propovedanje od kuće do kuće zanemareno i bačeno u smeće. Dakle, onda njihova ta nauka koju oni koriste, odnosno sistem manipulacije koji se koristi na njihovim sastancima i u obrađivanju naivnih ljudi koji se pecaju na njihove slatke priče. Dakle, oni nude ljudima biblijski studij, takozvani biblijski studij. Oni kažu, ma mi proučavamo Bibliju, mi na našim sastancima, jel, oni proučavaju Bibliju, oni to istraživaju, nekada su se zvali istraživači Biblije. Dakle, to su ljudi koji najviše cene Bibliju i koji samo Bibliju proučavaju. Ja sam tu čisto, eto, za primer otvorio poglavlje Luke, 10. poglavlje, i ispred sebe na internetu imate bibliagovori.hr web sajt, i na tom web sajtu se može naći Sveto pismo ili ti Biblija, i čak, evo, imamo ovde četiri različita prevoda za poređenje. Dakle, imamo Šarića, imamo Jerusalimsku Bibliju, imamo nekog Tomislava Dretara i prevod Daničić Karadžić. Dakle, da bi se možda neko ko se, eto, interesuje za Bibliju, mogao da malo posluži prevodima, da može da usporedi neke stihove i neke prevode, neke reči, rečenice, i onda ih kasnije može proveriti u originalnim manuskriptima koji su napisani na hebrejskom ili na grčkom tekstu, i lako su dostupni na internetu na bible.hub ili tako nešto, Bible Hub ili nešto slično tome. Dakle, tu imate interlinearni prevod ove Biblije sa raznih prevoda na originalni hebrejski i grčki tekst. E sad, da sad ne meljem puno i ne pravim se pametan, šta sam hteo da, u čemu se u stvari radi, šta sam hteo da istaknem? Hteo sam da istaknem koliko se uopšte Biblija ne proučava na tim njihovim sastancima i koliko se koriste samo određeni stihovi koji im se njima sviđaju, koji mogu da se iskoriste u svrhu njihovih interesa, dok se drugi stihovi preskaču ili se nikad ne spominju na tim sastancima. Ja sam bio rob ove sekte preko 20 godina, tako da znam o čemu pričam, i mnogi koji imaju svoje kanale na internetu i dele iskustva također imaju šta da kažu o tome. Dakle, ovde imamo situaciju u Luki i ja ću se koristiti Jerusalemskom Biblijom prevodom,
ali sasvim je sve jedno, ali ja ću eto čitati taj tu kolonu. Tu kaže: Nakon toga odredi gospodin drugih 72 učenika i posla ih po dva pred sobom u svaki grad i u svako mjesto kamo je kanio doći. Dakle, Isus skupi svojih 72 učenika i pošalje ih po dva pred sobom u svaki grad, u svako mjesto gdje je i sam mislio da dođe. Ovo je stih koji se vrlo rado citira na sastancima, dakle, i provlači kroz publikacije, zato što im odgovara kontekst. Dakle, Isus skuplja svoje učenike i po dvoje ih šalje u službu propovedanja. Dakle, tako kaže jedan njihovin svedok. I onda kaže, govorio im je, žetva je velika, ali je radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju. Također stih izuzetno koristan za teranje ljudi. Dakle, žetva je velika, ali radnika malo, dakle, ajde, kreni, ima puno posla. I ovaj treći stih kaže, idite, evo šaljem vas kao janjce među vukove. Dakle, tek to je jedan stih koji im se izuzetno sviđa. Dakle, oni su janjci, a svi drugi na svetu su vukovi, dakle, zli ljudi. E sad, stih koji se preskače i koji se ne spominje je četvrti, gdje kaže, ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće i nikoga putem ne pozdravljajte. Šta to znači? Pa da li meni sad treba neko ili vama ili bilo kome da napiše neku knjižicu, knjižurinu, da vam putem te knjige ili uz pomoć te knjigice sad objasni šta znači reči iz stiha broj 4. Ajde da pročitamo još jednom. Ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće i nikog putem ne pozdravljajte. Dakle, jasno se vidi šta je Isus ovdje rekao. Nije niko blesav i nije niko glup da mu sad treba knjižica koju je odštampao Watchtower da bi mu objasnio šta smo sada pročitali. Pa Jehovini svjedoci su poznati po tome da idu i kucaju ljudima na vrata i kad pokucaš na vrata, naravno šta kažeš? Pa kažeš dobar dan, ja sam Đuro, ovo je Pero, došli smo da vam uvalimo ove knjige i tako dalje. Da bi te knjige i časopise koje oni uvaljuju na vratima mogli da ponesu sa sobom, moraju poneti ili kesu ili torbu. Jel' tako? Dakle, ne nose časopise i knjige u rukama, nego svi Jehovini svjedoci, kad ih vidite na ulici, evo ja tu imam neke slike, ali recimo uzmimo za primjer ovu sliku. Tu piše Jehovah's Witnesses going door to door in closed door world. Dakle, Jehovini svjedoci idu od vrata do vrata u svetu zatvorenih vrata. I vidimo ovdje klasičnu, karakterističnu i uopšte prepoznatljivu sliku svedoka, dakle imamo ovdje bračni par, tata i mama, sa sinom, ćerkom, decom, dakle deca su trenirana od malena i obavezna da učestvuju u njihovom propagandnom prozelitiranju. Dakle, i šta nose ovi ljudi sa sobom? Pa, ja mislim da nose torbe. Vidimo da mama ima okačenu torbu u kojoj je nagurala časopise. Vidimo da tata, koji je predvodnik, dakle tata je glavna faca i on predvodi ovu ekipu, vidimo da i on ima torbu. To su već dve torbe. Ili sam ja lud? I onda ovaj mali dečak koji deluje tako sretno, što je zategao u kravatu i što nije sa svojom generacijom i sa svojim prijateljima da igra fudbal i da se igra kao svako normalno dete, on ide ovdje
da lupa ljudima na vrata i on također nosi torbu. Je li tako? A ovaj, na ovim slikama također tu otprilike možete isto vidjeti u svakom momentu, dakle, Jehovini svjedoci sa nekim kolicima, sa čudima, knjigama i tako dalje. Dakle, imamo na ovoj slici tri torbe i svi su obuveni. Ali ajde se sad držimo generalnog izgleda ove slike. Šta je rekao Isus? Ajde da čujemo. Ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće i nikog putem ne pozdravljajte. Dakle, nemojte nositi ništa. On ih je poslao u svaki grad, u svako mesto kamo je on hteo da dođe. Dakle, on je imao određeno već gde će da ide. Dakle, one svoje destinacije već znao unapred. I nije bilo na njima da se pozdravljaju s nikim usput i da nepoznate ljude, ne znam, spopadaju i sreću, nego da idu tamo gde je on namerio. Dakle, na određene lokacije na koju je Isus unapred planirao. I onda kaže dalje. Dakle, ovdje vidimo klasično kršenje te izjave, dakle, suprotnost Isusovoj zapovesti i vidimo da je to suprotno onom što je on rekao. Dakle, ovaj stih se ne raspravlja na njihovim sastancima. Znači, o tom stihu se ne govori, jer on ne spada i ne uklapa se u njihovu doktrinu. Ali imamo dalje. U koju god kuću uđete, najprije recite mir kući ovoj. Dakle, ja sam bio sa njima i sam u tim glupim službama i nikad nisam ušao i najprije rekao mir kući ovoj. Nikad nisam čuo da je to neko uradio, niti sam ja ikad to uradio. Dakle, nema ništa od toga. Dakle, to je apsolutno, oni ne rade tako kako je rekao Isus. Idemo dalje. Bude li tko onda prijatelj mira, počinuće na njemu mir vaš, ako li ne, vratit će se na vas. U toj kući ostanite, jedite i pijte što se kod njih nađe. Ta vredan je radnik plaće svoje, ne prelazite iz kuće u kuću. Dakle, oni su trebali da se zadrže u jednoj kući, da tu borave. Jer tu kaže da ostanite, jedite i pijte što se kod njih nađe. Dakle, ovde se aludira na jedno duže vreme, ali ja neću sada filozofiram o tome šta je u dubinu Isus mislio, da li da ostanu jedan dan, da li da ostanu dva dana, da li da ostanu sat vremena ili ne znam šta. Dakle, ja sam samo pročitao stih na, u toj kući, dakle, ostanite, jedite, pijte, ne prelazite iz kuće u kuću i kraj priče. Nećemo filozofirati, ali možemo prelaziti ako ovo, ako ono. Nije Isus mislio tako, nije mislio onako, on je u glavi mislio ovo, on je u glavi mislio ono. Pa, otkud mi znamo šta je Isus mislio, ali znamo šta je rekao. Kad u koji grad uđete pa vas prime, jedite što god vam se ponudi. Dakle, znamo da je u to vreme bilo zabranjenih jela, odnosno nije se jelo svinsko, ne znam, ovo ono, ali Isus je rekao, jedite šta god vam se ponudi. I lečite bolesnike koji su u njemu. Da li oni leče nekakve bolesnike? Pa ne leče. Ne. Oni nisu ti koje je Isus poslao. Oni su se samovoljno, na svoju ruku, na čistu svoju ideju, na svoj plan kako ljudima zagorčati život i kako ljude izmanipulisati, oni su se dali u akciju. Isus je rekao, i lečite bolesnike. Oni ne mogu da leče bolesnike, ali oni nemaju dar Svetog Duha, to jest nemaju tu moć koju je imao Isus Hrist, koji je, znamo, prema
svetim spisima lečio bolesne i uskrsavao mrtve. Dakle, oni to nemaju i ne mogu. I nisu oni ti koje je Isus poslao bilo gde. Idemo dalje. I rekao je, približilo vam se kraljevstvo Božije. Dakle, to je trebalo da bude poruka tih učenika. A kad u neki grad uđete, pa vas ne prime, izađite na njegove ulice i recite, i prašinu vašeg grada, koja nam se na noge, nogu uhvatila, stresamo vam sa sebe. Ipak, znajte ovo, približilo se kraljevstvo Božije. Dakle, opet jedna stvar koja se apsolutno ne radi. To od Jehovinih svedoka niko ne radi, jer se to ne odnosi na njih. Dakle, nije njih poslao Isus nigde. Kaže vam, Sodomcima će u onaj dan biti lakše nego li tome gradu. Ja o tebi, Korozajne, ja o tebi, Becaido, da su se u Tiru i Sidonu zbila čudesa koja su se dogodila u vama, odavno bi već sjedeću kostreti i pepelu učinili pokoru i tako dalje. I sad Isus spominje neke te palestinske gradove, neka prokletstva spominje i neke stvari koje su se zle dogodile tamo. I onda kaže, dakle stih 14 i 15, kaže, tko vas sluša, mene sluša. Tko vas prezire, mene prezire. A tko mene prezire, prezire i onoga koji je mene poslao, kaže Isus. Ne kula stražara, ne vodeće telo, ne watchtower. Ko vas sluša, mene sluša. Dakle, ko sluša onih 72 koje je Isus poslao, a ne neke Jehovine svedoke sa torbicama i kravatama. Kaže, ko vas sluša, mene sluša, i ko vas prezire, mene prezire. Vratiše se zatim 72 radosni govoreći, Gospodine, i zlodusi nam se pokoravaju na tvoje ime. Na tvoje ime. Dakle, ne na ime Jehove, ne na ime vodećeg tela ili Jehovine organizacije, na tvoje ime. Čak im se i zlodusi pokoravaju, što znači da su oni imali moć i nad zlodusima ili ti, kako mi kažemo, demonima. I onda kaže 18. stih. A on im reče, posmatrah Sotonu, kako poput munje s neba pade. Pročitali smo, a on im reče, posmatrah Sotonu, kako poput munje s neba pade. A gde pade i kada pade? Dakle, još jedan stih koji se ne spominje na sastancima Jehovinih svedoka, niti se proučava Biblija. Zato što ovaj stih dovodi u pitanje njihovu teoriju da je Sotona zbačen sa neba 1914. godine, što nigde u Bibliji ne piše. Dakle, što su oni uz pomoć štapa i kanapa sračunali nekom ŠKLB matematikom, izmišljajući godine 605. za, ne znam, pad Jerusalima, Babilona, ovo, ono. Dakle, to je jedina grupa ljudi koja je odredila tu godinu, sada ne ulazim u drugu temu, ali nebitno. Dakle, u njihovoj knjizi Otkrivenje blizu je veličanstveni vrhunac, koja sada ne vredi više ni 5 para, jer je sve u toj knjizi bez veze i katastrofa. U toj knjizi je detaljno objašnjeno kako je Sotona 1914. zaratio na nebu sa Mihajlom Arhanđelom, a to je u stvari Isus Hrist,
dakle opet ni iz čega izvađeno, dakle izmišljena doktrina, nigde u Bibliji ne kaže da je Isus nekakav Mihajl. U vreme njihovog verskog vođe sudije Rutherforda, kada je on napisao knjigu Finished Mystery ili Svršena tajna, u toj knjizi je Rutherford tvrdio da je Mihael na nebu papa, dakle katolički papa. I onda danas oni tvrde da je to Isus. Dakle, njihov duh koji vodi tu glupu organizaciju je nadahnuo Rutherforda da 1918. zapiše da je Mihail Arhanđel papa. I onda je taj duh promenio mišljenje i danas tog istog Mihaila naziva Isusom. Dakle, to je, papa je postao Isus. I to se desilo 1914. Međutim, ovde vidimo da je Isus video, on im reče, Isus Hrist Gospod, promatrah Sotonu kako poput munje s neba pade. Pade. Imamo ovako, to je sad Jerusalemska Biblija prevod. Dakle, ovo se ne proučava na njihovim sastancima. Ovo sad proučavam ja za primer s vama. Imamo stihove u svim prevodima. Ovde četiri. Idemo od leva prema desnom. 18. stih. On im reče, videh Sotonu gde spade s neba kao munja. A on im reče, posmatrah Sotonu kako poput munje s neba pade. Pade. Isus im reče, ja sam video Sotonu pasti s neba kao munja. A on im reče, ja vidjeh Sotonu gdje spade s neba kao munja. Dakle, jasno vidimo u 18. stihu Luke da Isus svojim očima vide, on, autoritet, najveći autoritet hrišćanstva, je video kako je Sotona spao s neba. Pa dobro, kad je spao s neba? 1914. Jer Isus živeo 1914. Dakle, ovde se vidi sva muljaža i mutljavine kule stražare. Jer oni ne proučavaju Bibliju. Ukoliko biste se usudili kao Jehovin svedok da ovu teoriju sada zagrebete i na njihovim glupim sastancima da proučite ovaj stih i ovo poglavlje, vi biste bili sankcionirani i ako treba izbačeni i ekskomunicirani od svojih najbližih i od svih onih koji imaju veze sa ovom sektom. Zato što ova sekta kontroliše ljude i kontroliše čak ono što vi učite. Dakle, vi nemate slobodu i ne možete logično i jasno rezonovati, raspravljati i zaključivati, jer ugrožavate njihovo manipuliranje nad ljudima. Dakle, osim toga što kontrolišu svaki aspekat ljudskog i ličnog intimnog života, oni također kontrolišu i kako vi razmišljate čitajući Bibliju. Dakle, nemate pravo da započnete temu o ovom stihu, jer ovaj stih je protivnik kule stražare. Dakle, kula stražara je smislila doktrinu i tek doktrina se drži. Jer ukoliko ta doktrina ne bi postojala, njihove sve druge doktrine bi pale u vodu. Njihova cela kompletna struktura i svi temelji bi se srušili ukoliko bi priznali da je ovaj stih istina. Ovaj stih, dakle ova izjava koja dolazi iz usta Isusa Gospoda, znači svevišnjeg autoriteta hrišćanstva.
Međutim, njihove čikice sa ćelavim debelim glavama i velikim klempavim ušima su se postavili između ovog autoriteta koji je u Luki 10.18 izgovorio da je video, da je video svojim očima, video sam Sotonu kako poput munje spade, pade s neba. Znamo što znači reč spasti, pasti. Dakle, oni su se postavili između ovog autoriteta i sledbenika i oni su odredili kad je Sotona pao sa neba. Dakle, ne Isus, nego oni su to odredili. Toliko za sada, neko moje razmišljanje, pa vi donesete sami zaključak. Puno pozdrava i do sledećeg slušanja. Ćao.